Posao kaskadera je jedan od najopasnijih. Neretko se dešavaju teške telesne povrede tokom snimanja, a oporavak traje dugo. Uroš Ćertić, jedan od naših najpoznatijih kaskadera, nekoliko puta je bio na granici života i smrti. Upitali smo ga kakve zaštitne mere koriste kaskaderi i ko je odgovoran za njihovo zdravstveno stanje tokom snimanja. A kaskaderi zavisi gde snimaju, u kojoj zemlji i da li imaju ugovor ili ne, su zaštićeni od strane Unije i sindikata. Recimo kao ja kad snimam u ozbiljnim zemljama i imam ugovor. A dešavalo se i da snimam u neozbiljnim zemljama pa se povredim, nemam ugovor, pa onda oni ti gurnu malo keš para nekih i to gde bih u drugim nekim ozbiljnim zemljama dobio mnogo više, ali nema veze. To je sastavni deo posla, su ogrebotine, ožiljci, znači imam tri frakture na tri pršljena, na svakom po tri frakture u kičmi, imam šraf u desnoj ruci ovde, ovde imam tetivu zašivenu, bezbroj ožiljaka na cevanicama, na nogama, što od kaveza, od motora, što mi je specijalnost, što od padanja, od života BMX-a, skateboarda. Znači, ako hoćeš da budeš pravi kaskader, ozbiljan, onda znaš sve. Znači, da jašeš konje i da se mačeš i da voziš motor i to, sve to i vežbaš i kad radiš, koliko ti kostim dozvoljava na setu, nosiš zaštitnu opremu ispod kostima, to jest odeć, da gledaoci razumeju. Znači ja ovako obučen da radim ozbiljnu kaskadu, sad ne bi mogao ništa na laktove da stavim. Svuda ostalo, nosio bi šorc recimo za snowboarding ili one što golmani nose ispod farmerki, nosio bi na kolenima što nose kad se voze roleri ili neki, ili čak umetničko klizanje, oni imaju od gela i boje kože štitnike. Tako da kupujemo štitnike za sve moguće ekstremne sportove i za umetničko klizanje što su od gela i boje kože. Stunt koordinatori su iskusni, rade se probe i preparacije i opet ima ozbiljnih povreda jer je opasan posao. Posao kaskadera je uzbudljiv i pun adrenalina, ali i veoma opasan. U vratolomijama koje se izvode često se zadobijaju povrede koje ostavljaju trajne posljedice na zdravlje, tako da se može reći da kaskaderi zarađuju hleb sa 7 kora.